Gospodine Čerkez, dobro dojdovte во Рес Публика интервју. Вие неодамно оценивте дека состојбата со COVID-19 во Босна и Херцеговина е стабилна, но како коментирате дека на дневна база во БиХ имаме голем број на починати лица? Оно што е видливо, да долази до великог пада броја оболелих. Ми број оболелих негде око 13% е пао у односу на предходну неделју. Број особа у болницама такође пада у 1% од 10%, као и број умрлих. Оно што е чињеница е да смо ми у протеклом периоду имали одређен већи број умрлих, чак у једном тренутку смо били јако високо на листи европској по броју умрлих, али то је било за неки начин и очекивати, јер то је био период када смо имали пик пандемије, дакле били смо на врху пандемије у том тренутку и 82% чак оболјелих је било особа од 60 година на више. Дакле, особе које су биле компромитиране и које су имале и коморбидитете и који су имали слабост свог имунитета. Тако да у том тренутку смртност у Босни и Херцеговине је била прилично велика. Оно што је сада видљиво да та смртност пада, број заражених опада, да смо успјали да стабилизујемо ситуацију у потпуности без локдауна, тако да можемо ситуацију у овом тренутку сматрати стабилном. И кад видите и поредите суседне земље, ви ћете видјети да и суседна Хрватска у овом тренутку билježи велики број умрлих, неки дан чак и 97, и то су управо ти случајеви када се налазимо на врхунцу епидемије. Вие сте, ми се чини, од самиот почеток на кризата, тука со граѓаните повикувате на почитување на мерките, упатувате апели, објаснувате зошто мора мерките да се почитуваат. Но каде се останатите од власта, се грижи ли Босна и Херцеговина за своите граѓани, за нивната здравствена состојба? Можда сам ја више у јавности него други особе. Друга ствар, ја нисам политичар, па тако имам и луксус и могућност да кажем оно све што мислим и да кажем и граѓанима и политичарима шта је треба радити у овакој кризи. Ја сам само један од великог броја членова кризног штаба. Nijednu mjeru ne donosimo iz političkih razloga, dolazimo isključivo da bi zaštitili stanovništvo i s obzirom da idemo sa dobrom namjerom zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, da im ukažemo šta trebaju da rade, naravno nekada imamo mogućnost i da to malo možda kažemo na jedan specifičan način i ono što nas raduje da ipak stanovništvo u Bosni i Hercegovini u velikoj mjeri prihvatilo sve mjere koje smo donijeli. Vi sada kad idete gradom, evo u Sarajevu, jako je teško sresti osobu koja ne nosi masku. Dakle, i tu se pokazuje koliko smo disciplinovani bili u ovoj krizi. Ja moram reći, ja mislim jedna od najdisciplinovanijih u regiji. Mi na ovim prostorima uglavnom često reagujemo na kazne. I ja moram reći da mi nismo puno različiti od ljudi u Evropi. Vi ako vidite i u Njemačkoj i u mnogim zemljama su kazne jako visoke i tek tada su ljudi počeli da reaguju. Nemojmo se čuditi također što ima među određenim ljudima i otpor uopšte na mjere. Zato što to vidite svakodnevno i u Parizu i u Berlinu i u svakom dijelu Evrope da ljudi, postoji određen broj ljudi, to je mali broj ljudi koji negira i virus, koji neće da nosi ni poštuje bilo koje mjere, ali nama je u ovom trenutku najvažnije da je to velika većina ljudi koji to radi. Ima li Bosna i Hercegovina dovoljno medicinski kadar za spravuvanje sa ova situacija? Nijedna država, pa ni Bosna i Hercegovina, nema dovoljno resursa za borbu sa ovom krizom. To nam je pokazala Evropa, to su nam pokazale najrazvijenije zemlje koje su imale velike brojeve smrtnih slučajeva upravo zato što nisu
imale spremne kapacitete da odgovore na ovu krizu. Bosna i Hercegovina ima limitirane resurse, ali ono možda što Bosna i Hercegovina, a ja bih rekao i cijeli region ovdje, ima to je jako dobro javno zdravlje. Bosna i Hercegovina je opredeljena da ide kroz dva mehanizma, COVAX i evropski mehanizam nabavke vakcina, tako da Bosna i Hercegovina očekuje realnu vakcinu kad i druge zemlje. Ne možemo govoriti o kojoj vakcini, jer još uvijek nijedna vakcina nije registrirana u Evropskoj uniji. Prvu očekujemo da bude Pfizer, a nakon toga i desetak dana očekuje se Moderna i u naredne godine, početkom u prvom mjesecu, registracija još nekih. Prema tome, jako je rano govoriti o kojoj vakcini se radi, koja će vakcina biti na rosteru i koje će vakcine biti nabavljene. U ovom trenutku je važno da krenemo sa imunizacijom, sve smo pripremili, dakle mi ukoliko bi vakcinu dobili sutra, mi bi već mogli da krenemo, jer već na terenu je sistem se uspostavlja, imunizacija će biti na dobrovoljnoj bazi, kao i što je svugdje, ali moramo biti svjesni sigurno u nekom budućem vremenu da će biti sigurno i u Europi određenih ograničenja. Ako niste imunizirani, pitanje je da li ćete moći putovati. Već neke aviokompanije su najavile da nemogućnost putovanja njihovim avionima ukoliko niste imunizirani. Ovo nije kraj krize. Imunizacija je tek početak kraja krize. Mi moramo biti spremni svi još najmanje jednu godinu da se borimo sa ovim pitanjima. Blagodaram što bivte gospodine Čirke s gosti na Res Publika intervju. Hvala lijepo.